Da ste čitali zakon o vojno-obaveštajnim bezbjednostnim poslovima, čak bi znali nekoliko stvari. Prije svega, ne zove se direktorat za obaveštajno-bezbjednostne poslove, nego obaveštajno-bezbjednostni direktorat. U navedenom periodu nikome nije ni padalo na pamet gle slučaja da direktor direktorata bude za obaveštajno-bezbjednostne poslove, za obaveštajno-bezbjednostne poslove, za obaveštajno-bezbjednostne poslove, bude čovjek koji se bavi tim, mislim, obaveštajno-bezbjednostnim poslovima, bude profesionalno vojno lice, što je svuda praksa.